Odbojkaši Vojvodine ostvarili su prvu pobedu u grupnoj fazi ovogodišnjeg izdanja Lige šampiona. Velik trijumf izvojevali su igrači srpskog šampiona, pošto su u četvrtom kolu elitnog evropskog takmičenja pobedili Zenit i to u gostima u Sankt Peterburgu. Velika, najveća pobjeda Vojvodine i to sa 3-0 je savladan Zenit u Sankt Peterburgu. I to Vojvodina je igrala bez četiri prvotimca, četiri igrača koje nastupaju u prvoj postavi. Vojvodina je sa izuzetno mladom postavom savladala slavni ruski Zenit. Da, ja stvarno sam zadovoljan i oduševljen pre svega kako smo mi odigrali ovu utakmicu. I stvarno bih pohvalio ove momke, sve koji su igrali, znači ovi što su bili na terenu i ovi što su bili pored, za jednu veliku požrtvovanost, za jednu veliku želju, za jedan veliki karakter koji smo pokazali, to je borbenost. I ono što mi je jako drago, to je što od samog početka pa tokom utakmice i sve do kraja nismo uzmicali. Znači kako god je išla utakmica, kojim god ritmom, mi smo nastavili da igramo našu igru, bili sigurni u ono što radimo i to je rezultiralo jednom sjajnom, fenomenalnom pobedom. Ovo je jedno nezaboravno iskustvo, mogu reći, čestitam svojoj ekipi na borbi. Stvarno smo uživali u terenu i dali smo, mogu da kažem, stvarno svoj maksimum. I baš smo se borili i pričali i maštali da dođe do ovog trenutka i došao je, Bogu hvala. Želio bih da čestitam i protivničkoj ekipi, oni danas nisu bili u punom sastavu, ali i oni verujem da su želeli isto što i mi, ali naša atmosfera i naša želja za pobedom je danas nadmašila njih. Šta bih rekao, previše sam srećan, mnogo mi je drago zbog ovih momaka. Sankt Peterburg je bio domaćin meča četvrtog kola odbojkaške Lige šampiona, gde su igrali Zenit i Vojvodina. A već za dve nedelje nastavit će se takmičenje u grupnoj fazi. Srpski prvak će u petom kolu dočekati Berlin u Novom Sadu.